financiranjem bezizlazne situacije. Ti vriješ na moju karijeru, pa te ja vodim računa o tome. Daj, prestani već jednom. Napoljene vreme, izvana je nebiće, tamo vetar nosi ambalažu. Bez volje, bez svesti, bez znane, bez želje, bez sigurnosti, bez zdravlja, bez svesti. Kako se mogu setiti, kako raditi, kako voleti, kad mrzim da stigamo gneva promrzao i zao, kad idem na svakom koraku napred. Ispred mene su mrtvi ljudi, oni su promrzli od virusa života, oni su kliconoše smrti. Hladnim kopeli putaju bez životi po betonu, oni su kliconoše smrti. Obožavam saksije koje prete sa prozora, ne bude na slobodnim padom slobodnog tila, ne odričem se sudona. Obožavam neusklađene semafore, ne odričem se sudona. Obožavam sve lutalice kojih se plašim, ne odričem se sudona. Napred našim linjamo se rečima, čerečimo linijama, propitujemo kljudovima. Dobrodošli u brodom svetonazora, bolje vas našli u požaru tesne kože. I njino, i prslo, i lijek je ko sebe, amino kiseline.